ove, kako se zove, ljudi, da nam se izvinimo što... Čekaj, kada ovaj video izvije, sutra? Da. Da nam se ljudi izvinimo što je svetlost neprirodna, zato što napolje je jako tmurno i lepo, pa imamo ovu... Nemam ništa. Od koje ne mogu da gledam. Ćao svima i dobrodošli svi u naš novi video. U video ćemo da snimamo, kako se zove? Prank calling. Prank calling ćemo danas da radimo i prankovat ćemo uglavnom naše... Samo sekund da kažem nešto, on će to da radi ceo video. Tako da, nema ti da mu zamiraš. Prankovat ćemo dosta naših prijatelja i to sa jako ozbiljnim forama. Mislim da će biti jako zanimljivo ako ostanete da gledate. Tako da, uzirajte ovaj video, stisnite like i subscribe i... Možemo početi. Anastazija će prvo nazove Tamaru, to je drugarica, i reći će joj da se upoznala s nekim dečkom skoro, da ih je upoznala tačnije njihova drugarica i da su se smuvali i da je on ju pitao da spavaju. Čekaj. To je jako bolestno, ali ono... Ali? Ajde. E, što radiš? Ništa. Ali, slušaj, pa lako. Čekaj. Vidi, ja sam htjela ti kažem, znaš kada sam ti juče pitala sedimo zajedno u busu? E pa ja sam to htjela ti kažem juče, ali moram sad. Mislim, ne moram ni sad, ali imam problem. Vidi, u četvrtak, znaš u četvrtak, mislim ne znaš, ali sad ćeš saznati. U četvrtak, posle škole, išla sam sa drugaricom iz razreda, nebitno nekom. Išli smo da proštamo Zemunom i ona me upoznala sa nekim njenim drugom i mi smo se smuvali taj dan. I pošto sad treba da se vidimo u ponedeljak, on je meni napisao malo preporuku da on hoće... Kako je smiješno. Da on hoće da mi spavamo zajedno. I ja sam to htjela prvo da kažem Nenadu, ali ja sam se s Nenadom malo preposvađala i sad ne znam šta da radim. Pa, da. Da. Pa znam da je Bože, ali... Šta da radim, brat? Kako misliš šta da radiš? Pa šta da radim, mislim, da spavam sa njim ili... Da, brat, sigurno. Pa ne, brate, ono, ne sviđa se on sad meni stvarno, ali mi je drag. I kako ti zove, kako da kažem Nenadu, pošto ne pričam. Kako, posvađali smo se i to oko neke nebitne stvari. A moram da mu kažem, brate, moram njega da pitam isto. Brate, pomozi mi što se smiješ. Mislim, ne smiješ se nego tako, aha, da. Ma baš ti hvala. Pa brate, ja sam njemu, pošto mi je htjela da mu kažem uživo, ja sam Nenada zvala kao da izađe napolje, bar ono, na minutu da mu kažem, on je rekao da ne može. I, mislim, nije rekao da ne može, nego je rekao da neće. Okej, ali nemoj nikom da pričaš ovo. Ajde, čao. Htio te što mi nisi rekao? Neće da je kažem, tipa do sutra. Jaaa. Očopit ja. Malo nije bilo nešto uspešno jer Tamara baš nije nešto reagovala, ali okej. Zove Rade da tamo izjavi ljubav. E, šta radiš? Ništa, evo radim ti. Evo sedim, jel možeš da pričaš? Pa, ne baš. A, samo minut. Pa, ne bi reći nega. Ali, ozbiljno sad, možeš da me slušaš. Šta? Ja nemam to. Šta bre? Nenad može da snima sam. Kako bre Nenad, oni me Nenad do sad? Ja zove mi djeti, stani sad i ti. O bože. Čekaj, kako da mu kažem? Kako da mu kažem, brat, sad kako? Kako je fora? Kako da mu kažem, reci mi kako? Ne mogu kažem sad samo smiješ, mislim. Ne. A,
vidim. Ja znam da si ti sa Milom, znaš, vi ste meni jako dragi, ali, kako se zove, ti se meni sviđaš. Molim? Ozbiljno. Ok, ovo je neki prank call, tako nešto. Nije, brate, ozbiljno ti kažem. Pa šta ja to mogu da uradi? Pa ne znam, brate, ti si možda ko radi nešto, jebate. Pa ne mogu ništa, pa ću mi ja sam bilo mi javno, ono. Pa, ali, ne znam. A dobro. Opravi se bar da mi veruješ, brate. Aha. Da. Pozdravim vas i sve rade, ako niste čuli, mislim, jeste. Ajde, ajde, čao se. Marko se ne javlja, niti će se javiti. Imam ideju. Ajde da kažem da smo tijela sad bili šetali da mene udario auto, ti si uzao moj telefon da nazvao, ajde molim te, molim te, ajde ti uspaničan. Kome je to? Kome je to da kažem? Ne znam čak da imam. Ajde, okej. Ajde, ajde, ja božavam te fore. Taj će svi provalit. Neće, ajde. Ajde, provalit. Neće. Ajde, brate, nije niko toliko glup. Jeste, veruj mi. Halo. Ej. Šta radiš? Pa moram nešto ti kažem, verovatno. To je Anastazija, samo što je Nenad pored nje. A dobro, a dobro, što ti mislila, to nije Anastazija. E da, samo ovako. Ajde ti nekako pokušaj da objasniš Anastaziji da ona nema pravo da se ljuti zašto ja otvaram svoj kanal. I ona sad kao, ako ja otvorim svoj kanal, ona više neće na ovom snima i onda ćemo zatvoriti ovaj kanal. Da, što budem otvorio svoj poseban kanal, ona je rekla kao neće više nastaviti da snima na onom, ako ja to uradim. I objasnio je sad... Pa, pre mene te je zvala Anastazi, mislim, pored mene, trenutno. Što ne mogu? Mislim, jeste, aman, ovdje je pored mene, poslaću ti sliku. Kako se zove? Ona, nemam pojma, mislim, ne konta... Ja joj pokazujem još na YouTube ove druge YouTubere, brate, svi koji snimaju takvu paru imaju svaku svoj poseban kanal na kojem snimaju. Ona, nemam pojma, ona Kenja, ona nešto kao i uvek. Kenja ne radi, nego jebote nije u rijetu. Ma nemoj, pa ne, mislim, ne znam, ne znam kako da joj objasnim. Aj ti mi pomozi, pošto ti isto baviš YouTube-om. Pošto ste vi, ono, kao, aj mogu da vas poredim sad, znači. Da, da. I taj vlog kanal će naravno imati manje pratilaca. Da, pa znam to. Što je okej. Ali ako sada ti napraviš vlog kanal, imate jedan iz ja kanal, onda bi možda i ja stala napravi svoj kanal. I onda će to biti tri kanala iz jednog kanala. Znači iz jednog kanala, ne nas iz jednog... Jel ti smatraš ovo velikim problemom? Onda nemoj, zato što je ovo prank call. Ništa. A dobro, šta? A mi moraš biti malo zanimljiviji, sljedeći put ćemo te zvati, a ti se ono kao sam uspaniči, ono tako kao priči, ono što se dešava i to. Da, jeste, bio je prank call. A čekaj, na koju formu misliš da bi te prvo, da bi ja i Anastazija bili jedno pored drugo? Pa, i hoću, ali nije istina to da se ona naljutila i da hoće da... da više ne snima na ovom drugom. Pa dobro, a kako si misli da će ovo reagovati? Pa ništa, misli da kaže, a ne možete to da raditi. Ajde, ej, zove mi ponovo, čao. Ajde. Si ja zove Coneta. Već ko prestamo ti ja se snimala zato što ti otvoriš svoj YouTube kanal. Ej. Šta radiš? Ležiš, lepo, lepo. Jel možeš da pričaš? Slušaj ovo.
Znaš da Nenad otvara svoj kanal? Šta? Znaš da Nenad otvara svoj kanal? Dobro. I jel ti smatraš da je to u redu? Pa da, brate, zato što, mislim, ne može on s nama da snima, jer ja sam njemu rekla, ako ono hoće da snima sam, da ja onda prestanem sa snimanjem na našem glavnom kanalu. Dobro. Pa to nije dobro, to je loše. Loše. Pa, brate, šta da radim? Pa nije još otvorila, će otvoriti. Pa jel on hoće to da otvori zato što navodno mi ne možemo više da se nalazimo i da snimamo za ovaj glavni kanal jer njega stalno mrz dolazi kod mene, mene mrz dolazim kod njega i tako to. I sad, brate, on je meni, mislim, on je meni kao napisao da bi ste ljutio, ja sam napisala naravno da bi zato što nije u redu da on sam snima, a da mi, sami ti će da zapostavi naš glavni kanal, to je logično. E, hvala. Ne, nije što. Išto. Šta? Šta da radim? Ma ne znam, mislim, pa imaš i da Lazy Vape je dobro otvorio svoj kanal za svoje trebu i oni se nisu raspali. Ma mani me bre njih, oni su bre iz Hrvatske, to je drugi narod. Pa jeste. Tako je, Cone, hvala ti što me podržavaš. Ja ti što kažem, ja vam to! Pa inače, prank call, ali hvala ti, hvala. A dobro, ali hvala ti. Jako mi se svidela ta tvoja teorija. Baš si lepo ispričao, hvala ti. I mene nogu smaraš. To onda svima govori u posljednje vrijeme. E, hvala ti, pozdravio ove sve koji gledaju naš video. Evo, sad smo ti napravili reklamu. Ćao, što ja mašem. To bi bilo to za ovaj video, vidite ljudi, ovako malo više puta se svjetlost promijenila i to ne valja, zato što prvo je bilo tmurno, sad je sunčano, pa smo imali neprirodnu svjetlost, pa prirodnu svjetlost i tako. Saznali smo mnogo što u ovom videu jedni od drugih. Ovaj video, da nije ispod tako kako je bilo zamišljeno, zašto se pola osoba nije javilo. Nešto u glavu. Anastasija je htjela da zove još osoba, ali nismo mogli se da se ovaj video već traja pola sata, zurnući te glavu meke. Linkovi svih naših društvenih mreža su u deskripciji. Lajkujte ovaj video, subscribe-ite se na naš kanal. I čujemo se nekom drugom priliku. Ćao. Čekaj.